Ja po tom pitanju mogu reći da krizni štab funkcioniše na jedan način gde svako ima pravo da kaže svoje mišljenje, pa bez obzira koje su to veličine i koji su to ljudi, svako ima pravo da iznese svoje mišljenje, ali se donosi odluka na osnovu glasanja svih članova kriznog štaba, jer bi na taj način poništili ili ne bismo uvažili druge članove kriznog štaba. Tako da je to mišljenje i profesora Tiodorovića i profesora Kona, koje ja izuzetno cenim, i oni su zaista relevantni epidemiolozi u našoj zemlji. Pokazali su da u ovom trenutku i u ovih 8 meseci rade svoj posao na najbolji način i zašto ne bi imali pravo da kažu sopstveno mišljenje. Međutim, prilikom odlučivanja odlučuju svi članovi kriznog štaba.